toplo. Kakvo je vreme i da li je toplo ili hladno. Klima se može da se menja sa zagađenjem i drugim stvarima. Današnja klima je vruća, baš vruća, nemamo snega. Vreme koje se odvija u prirodi. Ono što su ljudi napravili za hlađenje. Volim tako kad pada kiša, kao i naša mama. Ružno mi je kad je grmljevina, kad ceva. Za mene lepo vreme je kad je sunčano, danju i onda kad je kao baš noć, baš onako. Onda krene kao mala kiša i onda ujutru kad se probudim opet malo kiša i onda samo prestane. Lepo vreme bih mi bilo sunčano, svuda sneg, minus 14 stepena. Za mene je ružno vreme kad pada kiša i kad ne mogu da izađem napolje, a lepo vreme je kada sija sunce i kada može da se izađe napolje i kad nije mnogo hladno. Pa lepo vreme mi je, na primjer, kad je sneg, leto, možda nekad jesen, ali kad je ono baš lišće pa možemo da skačemo. Vazduh je ono kad duva vetar. Pa znam, može da udišemo. Ne može da se vidi gde je vazduh, može da se osjeti kad se ovako radi. Mi udahnemo vazduh i mi izbacimo ugljen dioksid i onda to biljke uzmu sebe preko korena, pa preko listova onda to uzmu i onda one nama izbace vazduh, pa mi to u nas. Nešto što je potrebno svakom ljudskom biću da bi mogao da živi. Kada ljudi bacaju smeće svuda, po šumama, po rekama. Štetni gasovi koji zagađuju prirodu i ugrožuju sve biljke i životinje oko nas. Kao fabrike kad ispuštaju gasove. Pa to je vazduh koji nije baš zdrav da ga udišemo i njega izbacuju obično fabrike koje, na primjer, ona fabrika, ne znam kako se baš zove, za radijator. Na primjer, kada ljudi voze automobile pa izlazi puno štetnih gasova i to onda odlazi u vazduh i onda se tako zagadi vazduh. To je kad sunce previše jako i zagrejava previše stvari. Neke stvari prestanu da rade, neke se ugreju, krenu da gore. Nešto lagano. Svet se menja sa zagađenjem. Morat ćemo nekad da idemo na drugu planetu zbog toga. Mesto koje svuda ima zemlju, tu rastu biljke, drveće, žive životinje i odatle se počinje. Šume i tako drugih stvari što je nama dobro da idemo tu. Kad ima lišća, drveće, cveća, trave. Mesto gde ljudi treba najviše da borave. To je nešto najlepše što može da se vidi. Ne trebamo da bacamo đubre i ne smemo da bacamo žvake po njoj. Da se ne baca plastika u šume, smeće. Da ne koristimo fosilno gorivo, nego da hodamo i da koristimo bicikl, da se vozimo biciklom. Ako već neko želi da pomogne, da organizuje nešto gde će svi da pomognu i da skupljaju smeće, na primjer iz reke ili iz šuma i tako da skupljaju. Isto kao što i mi u školi vodimo računa u školi. Prvo ne smemo da zagađujemo, da zapaljujemo, da sečemo i da gradimo na njima. Da ne bacamo otpad gde stignemo. Cveće i lišće. Kada onako livada kako treba i kada mogu da tršim po tome koliko hoću i kada ništa nema loše. To kako miriše priroda, kako se čuje, lepa je, ima puno boja. Kada je baš zeleno oko mene, kada crkuću ptice i na mekanoj travi da sedim.
Najviše kada je proleće, zašto tada ima puno biljnog i životinjskog sveta u prirodi i tada mi je baš lepo.